smo i na prošloj sednici razgovarali o tome i mislim da su i svi odbornici i svi građani shvatili dobru nameru gradske uprave, da praktično apotekarsku ustanovu koja ima dugu tradiciju i koja je do sada, verujte, za razliku od mnogih apoteka širom naše republike, odolevala svim izazovima, prosto nije mogla više i zbog tih dugovanja ipak je i naravno sveobuhvatne analize šta je bolje učiniti u ovoj situaciji, pronaći primere, jel tako, dobre i loše prakse i opredeliti se, i upravo se i gradska uprava Pirot i apotekarska uprava Pirot opredelila da se poslovni prostor apotekarske ustanove da u zakup. Vidit ćemo ko će biti ponuđač, kakvi će se ugovori sklapati, ali to jeste rešenje da opstane apotekarska ustanova Pirot, a ujedno da radnici koji su zaposleni ne izgube svoje radne mesto.